Od toga da li je moguće da se u kratkom roku poboljšaju izborni uslovi, ali i datuma izbora u Beogradu, zavisiće ko će od opozicije na njih izaći i u koliko kolona. Za mnoge je sporan 28. april, vreme kada je već počeo školski raspust i kada se bliži 1. maj, koji mnogi žele da iskoriste za produženi odlazak iz grada. Zeleno-levi front, stranka u okviru koalicije Srbija protiv nasilja, jasna je u stavu. Vreme do predloženog datuma je prekratko da bi se ispunile sve preporuke ODIR-a i ispravile nepravilnosti uočene na decembarskim izborima. U ovakvim uslovima stvarno jako je teško govoriti o učestvovanju na izborima, ali dakle, mi smo borci, dakle, kao što danas slavimo i borkinje za ženska prava, mi se tako borimo i za naše pravo glasa ovde. Dakle, suštinski se vraćamo na nekakve borbe iz 19. veka, na jedan drugačiji način, do duše. Tako da mi ćemo se za ta prava boriti na sve moguće načine i borba za uslove, borba za naše pravo glasa. Za stranku Slobode i pravde, međutim, postoji mogućnost da na izbore ne izađu ako oni budu raspisani za 28. april, zbog kratkog roka za poboljšanje izbornih uslova, ali i uskršnjih i prvomajskih praznika. Takav stav iznosi i ekološki ustanak u sklopu Srbije protiv nasilja. Što dalje u odnosu na 28. za kad su pretpostavljam oni planirali da raspišu izbore, to je najkraći mogući rok, što je apsolutno neprihvatljivo za Srbiju protiv nasilja, za ekološki ustanak kao deo te koalicije. Da nema opravdanog razloga da izbori budu raspisani tako rano 28. aprila, stav je i novog DSS-a. Demokratska stranka ima nešto drugačije viđenje. Predsjednik te stranke, Zoran Lutovac, smatra da bojkot ne dolazi u obzir i poziva na pravljenje jedne društvene opozicije. Srpska napredna stranka, sa druge strane, smatra da izbori treba da budu održani što pre. Ja sam da se ide što pre na biralište, naravno u datumima, okvirima, rokovima koji su definisani zakonom. Beograd nema vremena da čeka i da gubi. Da se vlastima s raspisivanjem izbora u prestonici žuri pokazuje i činjenica da je nastava konstitutivne sednice Skupštine Srbije zakazan za ponedeljak, kada bi trebalo da bude izabran predsednik parlamenta koji i raspisuje beogradske izbore. Inicijativa Proglas umeđu vremenu je uputila poziv svim, navode demokratskim strankama koje smatraju da su decembarski izbori bili neregularni, da zajedno formulišu dogovor o uslovima za poštene, slobodne i fer izbore.